ih 9 meseci, ta smo učili da mu nešto smeta u hodanju, krivi glavu. Onda smo išli po lekarima i smatrali da to ništa nije strašno. Dete možda ima tortikolis, svako drugo dete krivi glavu. Međutim, na skeneru su rekli tumor na mozgu. Onda nam se sve preokrenulo. Išli smo na hemoterapiju.